Odeljenje dijalize prvo je proradilo u renoviranom delu zgrade internog, čija rekonstrukcija traje nešto više od godinu dana. Dijaliza se sada nalazi u delu gde je nekada bila koronarna jedinica na drugom spratu, a opremljena je i novim aparatima. Moji uslovi su fantastični, odlični. Izgledamo jedan savremeni centar, dijalizni centar kakav bi na jednom evropskom nivou, kakav naši pacijenti zaslužuju. Mi smo dobili tu novu reverznu osmozu, potom smo dobili ovih 36 aparata novih. U dve sale radimo sa po 18 aparata. Dijaliza je radila u izuzetno teškim uslovima zadnjih par decenija. Kada je počela rekonstrukcija zgrade internog odeljenja, odlučeno je da služba nastavi sa radom kako pacijenti ne bi morali da putuju u druge centre. Možete zamisliti kakvi su bili uslovi dok je bilo teških radova, mašina, iznošenja šuta, ali nije bilo druge mogućnosti, odnosno i ovako smo pokušali da što manje putuju. Bilo je tu teških momenata, ali nekako smo imali sreću da nam ti ljudi veruju i oni su shvatili, a i znali su kakvim su uslovima živjeli do pre neki dan i shvatili su i potpuno su nas podržavali u tim naporima da prvo hemodijaliza bude završena od svih službi koje su u tom rekonstruisanom delu naše bolničke zgrade. Na dijalizu u Pančevačku bolnicu trenutno ide oko 150 pacijenata, među kojima su i stanovnici četiri okolne opštine. Ova služba treća je po veličini u Vojvodini. Jeste radila tamo, ali u onom delu drugom, ali jako bilo hladno i džabe žene koliko čiste, toliko je nečisto bilo. Mislim, i promaja i sve. A ovde ovo, em toplo, em čisto, em lepo. Uslovi su drugačije, lepše, toplije, sređenije, a mnogo, mnogo. Ali šta smo, nismo mogli da biramo kad tamo je bilo ono kako je bilo. Ali to je izvršilo funkciju određenu. Posle odeljenja dijalize trebalo bi da se i druge službe od februara preselile u renovirane prostorije. Do tada će prema najavama biti završena rekonstrukcija internog odeljenja Pančevačke bolnice, najveća investicija u zdravstvu Vojvodine u poslednjih godinu dana, za koju je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno oko 500 miliona dinara.